1. maj, međunarodni praznik rada, obeležava se kao uspomena na velike radničke demonstracije održane u Čikagu 1886. godine. Demonstracije su organizovane u znak protesta zbog neispunjenja zahteva za poboljšanje uslova rada. 1. maj, međutim, ima mnogo veći značaj za radnički pokret od same uspomene i odavanja počasti ovim hrabrim ljudima. On ujedno predstavlja i Svetski dan radničke solidarnosti. To je trenutak, odnosno dan u kojem treba da se prisetimo borbi iz prošlosti i pokažemo našu nadu u bolju budućnost. Dan u kojem bi trebalo imati na umu da je napad na jednog radnika, napad na sve. Dugo ste u sindikatu, gospodine Ivetiću. Razlikuje li se ovaj 1. maj od svih ranijih? Boga mi razlikuje se, svaki ima svoje neke specifičnosti, pa ajde da krenemo od samih početaka. Znači, još daleke 1886. kad su radnici Čikaga krenuli sa tom protestnom šetnjom, pa onda malo ozbiljnim protestima, pa kad je dva dana posle tih prvih protesta došlo do čak i mrtvih, svaka zemlja ili veliki broj zemalja različito to obeležava, tako i mi. Znači, od samih početaka, ajde da kažem da je 1889. godine prvi put na Kongresu druge internacionale doneta odluka da taj 1. maj bude jedan međunarodni praznik rada na kome će se ukazivati na te probleme koje radništvo ima. Moramo da kažemo da radnici nikad nisu bili oni koji su na pravi način bili sagledavani ni u kom sistemu, ni u kom delu do sadašnjem istorijskom, oni nisu bili ti koji su na pravi način i bili zadovoljeni za ono što rade, uvijek su bili ugnjetavani, uvijek su na račun njihovih leđa bogatili se ili pojedinci ili države. Znači, od 89. kad je prvi put, naši radnici Niša su 90. već prihvatili tu ideju da se 1. maj sagledava sa aspekta zaštite radničkih prava. Smo i mi protestima obeležavali. Interesantno je da je 90. godine, znači pre početka funkcionisanja sindikata, sindikat je u Nišu zaživo negde 1903. 90. godine je prvi put jedna šačica hrabrih ljudi u Nišu organizovala te radničke proteste. Bilo ih je malo, ali su bili izuzetno organizovani i oni su snosili posledice, vlast je bila vrlo stroga prema njima. Šta su oni tada hteli? Oni su zahtevali, poučeni iskustvom kolega iz sveta, znači Čikaga, tada je inicijativa bila da se smanji radno vreme, znači da se uvede osmočasovno radno vreme, da se poboljšaju uslovi rada. E, to su naši radnici Niša takođe poučeni iskustvom kolega iz sveta, ovde zahtevali u Nišu takođe da se smanji radni čas na 8 sati i da se poboljšaju uslovi rada i da zarada bude nešto veća, da mogu da izdrže, da hrane svoju porodicu. Od tih nekoliko hrabrih ljudi to je iz godine u godinu povećavano i to je bilo jedna vrsta političkog bunta. Nije to bilo samo povezano sa radničkim pokretom, nego je to bila jedna vrsta male internacionale koja se širila iz godine u godinu, tako da je negdje već 1906. godine, znači 6 godina posle prvih inicijativnih buntovnih pokreta u Nišu, nekoliko stotina radnika izlazilo, da bi posle toga već hiljade i hiljade radnika, i to je bila jedna tradicija u tom periodu do Prvog svjetskog rata. Već je Niš imao jednu tradiciju buntovnog grada gde su radnici pokazivali svoju želju za zaštitom svojih interesa, za poboljšanjem svojih uslova svog rada i života. Jesu li uspevali u nečemu od onoga što su tražili? Jesu, malo po malo. Oni su po neke od tih uslova poboljšavali svojim zahtevima i taj njihov status je pomalo dobijao na snazi, ali ja ponovo tvrdim da radnička klasa je ugnjetavana od samog početka, od samog svog nastanka. Nikad nije došla ni jedna vlast, ni jedan pojedinac koji je imao tu moć da ima tu radnu snagu, da je na pravi način sagledan. Nažalost, uvijek je radnik korišćen za interese nekih drugih
i uvijek je bila potreba da se taj njegov rad zaštiti. 1. maj je međunarodni praznik rada, u stvari to je želja da se na taj dan celom svetu ukaže na probleme sa kojima se radnička klasa suočava, da se formira jedna solidarna svest radničke klase, da može da se bori, da se izbori za svoj status i da poboljša svoje uslove života. To je kod nas sve do 45. Bila ista metoda od obeležavanja 1. maja. Znate da je posle Drugog svjetskog rata kod nas 1. maj postao praznik državni. Mi smo napravili jednu, ne samo mi, nego države tog socijalizma su napravili. Znači, međunarodni i državni. Međunarodni državni praznik koji je prerastao ne samo u radnički praznik, nego jedna vrsta i porodičnog okupljanja, tako da su, sećate se te generacije moje i starije, da su to bili izuzetno posećeni uranci. U tom periodu je sindikat bio inicijator tih, svaki grad, svaka opština imala je ta izletišta gde su radnici se sa porodicama, sa kolegama, porodice, kolega, svi zajedno su izlazili i taj 1. maj dočekivali su pre svega u prirodi, na neki način opuštajući se, ali istovremeno nikad nisu odustali od tih svojih elementarnih principa, a to je da u tom momentu kad je 1. maj, da svet sazna da radnici postoje, da imaju svoje probleme, da se bore za svoja prava, da od njih nikad ne odustaju i da ta svoja prava traže da se realizuju. Znači, posle od tog socijalističkog perioda, ta praksa uranka je zaživela u našem narodu i kad je sindikat prestao da organizuje iz raznih razloga te uranke, oni su nastavili da se organizuju više porodično, tako da sad naša deca ili deca naše dece nastavljaju da prave uranke za 1. maj porodično sa drugarima, sa prijateljima, izlaze na ta izletišta i nastavljaju. Mislim da tu tradiciju ne treba da nikako zapostavimo, treba da ostane, ali u svakom slučaju 1. maj ostaje tradicionalni međunarodni praznik kojem treba posvetiti radnika kao prvo lice jednine, množine i uopšte onog kome treba usmeriti pažnju da bi se njegov status popravio. Da se vratimo malo na taj period, rekao ste, posle Drugog svjetskog rata, 1. maj je postao i državni praznik, počeo je da se slavi i obeležava porodično. Meni se čini, gospodine Ivetiću, da u jednom periodu, tom posleratnom, pa do pre možda desetak ili ne znam koliko godina, sve se svodilo na to porodično obeležavanje. Da li to znači da radnici u tom periodu nisu imali velike probleme ili prosto nisu imali snage da protestuju i da se bune zbog nečega? Više elemenata ima. To je bio period mnogo mirniji, sa većim brojem zaposlenih. I tada je bilo problema, i tada su plate bile male. Mi se sećamo da su od naših plata oduzimani delovi da bi se izgradile fabrike, da bi se fabrike dogradile. Niko od nas nije pravio pitanje. Svi smo hteli da od toga što od nama oduzimaju, da bude bolje našoj deci. Vi se sećate da je Niš 80-ih. Mislite na samodoprinose? I samodoprinose i svaka fabrika je imala, posebno svojim radnicima odbijala deo zarade da bi osposobila svoje fabrike, da bi malo savremenila svoje mašine. Niko nije postavio pitanje, niti se bunio. Ali se sećate da je Niš 80-ih godina do polovine 90-ih imao 110.000 zaposlenih. U toj masi zaposlenih, ja se sećam, ti uranci su bili veličanstveni, znači bili su masovni, to se išlo sa zastavama, to se išlo sa osmehom na licu, to se išlo razdragano i kolege sa posla i porodice, svi su zajedno to proslavili i to je bilo jedno. I zato se zalažem da to nikad ne prestane. Tu tradiciju, ja mislim, treba da zadrži. Neka, i drago mi je što ova naša omladina izlazi, čak od uveče, pre 1. maja, pre noće, budu u prirodi, ali u svakom slučaju to je jedan deo naše istorije koju ja ne bi da stavimo u zapečak, nego bi trebao da se pomalo produžava, da ostane. Mi sad od tih 110.000, nažalost, Niš ima koliko, ajde da kažemo, 30.000 ljudi, u tom realnom prirodi nemamo maltene ništa. A
Znači, bilo je problema, ne da nije problema bilo u tom periodu za radnike, ali bilo je neka drugačija atmosfera opuštenosti, jedne vrste sigurnosti, nije to žal za prošlim, nego to jedno sagledavanje stanja u kojem smo mi živjeli. Sada je već situacija malo drugačija. Šta znači to sigurnosti? Ta reč je nekako mnogo važna za taj period. Pa u mnogo čemu. Ja se ne sećam da je u tom periodu nama nešto plata dugo kasnila, a vrlo je bitno da plata ide redovno. Drugo, svi smo mi imali mogućnosti da u tom periodu razmišljamo malo optimističnije o budućnosti. Znači, da pravimo neke planove, da ću dete moći da zaposlim, da neću se plašiti da dete ide u inostranstvo, da ću moći da napravim jedan sebi, ako sam domaćin, jedan plan kad mogu kupiti kola, da napravim godišnji plan kako ću ići na odmor. Mislim da sad to sasvim drugačije funkcioniše. Sve ide od danas do sutra, sve je neizvesnost. Ako ja kažem da mi 80, 90 i 110 hiljada ljudi nisu u Nišu koji su imali radnu sposobnost, a sad je to palo u 21. veku na 30 hiljada i to koja struktura zaposlenih, ako kažemo da je osnovni problem sadašnje radne snage to što nema posao, što je nama veliki problem da mlade ljude koji izidu iz škola, iz klupa ili nije bitno šta, ne možemo zaposliti, radno aktivno angažovati, što svaki drugi razmišlja o odlasku u inostranstvo, što i onaj koji radi je nesiguran sa svojim radnim mestom od danas do sutra. Što je nama ovo sivo tržište radne snage toliko nestabilno, nesigurno da imamo i ovde mi kao sindikat slučajeva da nam dođe devojka ili mladić koji su došli na posao, gleda ih vratio, kaže nisi više moj radnik. Znači ta nesigurnost i onoga koji radi, ajde kažemo male plate koje su izuzetno, ajde kažemo koje kasne, ajde. Znači nije isto vreme, nažalost, sada i vreme 80. i veći dela 90. koja, mnogi će reći da je to moja žal za mladost, ali kažem da je, pitajte sve moje, iz moje generacije, da je to jedna vrsta sigurnosti koja je, daj Bože, da se sad produži u ovom periodu za našu decu. Kada su kola krenula nizbrdo? Pa, ajde, taj pojam tranzicije kod nas je malo, koristi se na razne načine. Mi smo jedna od retkih zemalja koja smo mogli na osnovu lošeg iskustva susednih zemalja da se pripremimo i da mnogo čega bolje uradimo, da mnogo radnih mjesta sačuvamo i mnoga preduzeća da sačuvamo. Ja nisam zagovornik one teze da su nas sankcije, međunarodni neki faktori urnisali. Ja mislim je nešto drugačije. Ubeđen sam da smo mnogo čemu mi krivi sami. Što se nismo pripremili? Imali smo mogućnost, ja konkretno imam situaciju da smo na kongresu sindikata Srbije imali od kolega iz Mađarske i Slovenije elaborate, bele knjige koje su nam davali, kažu ljudi, kolege, evo mi metalci smo mnogo loše prošli, sve je prodato, uzmite se u pamet, vi još nije kod vas krenulo u tom smislu. Mi smo to prosledili nadležnim strukturama, ljudima od niko nije to reagovao, nažalost, x pisama odavde otišle iz ove kuće i agenciji za privatizaciju, oko privatizacije raznih preduzeća gde smo se bunili, gde smo tražili i predlagali sasvim druge modele. Ako se sećate, bili ste tad novinari, mi smo pisali kad je prodata, nažalost, duvanska industrija, mi smo pravili jedan elaborat gde smo smatrali ovde iz sindikata da ta sredstva koja se dobiju od duvanske ne idu u banku, nego da, imajući u vidu da je Niš univerzitetski centar, da se napravi jedan stručan tim koji će sagledati nišku privredu i ta sredstva ubaciti u tu nišku privredu da bi se vratila, ne da idu za plate i za one zarade koje su zaostale, nego da se, ako elektronska od 40 firmi ima 5 koje mogu da ostanu, uključiti ta sredstva tu, da, a ne znači, u proces proizvodnje, da bi se ta, niko nije ne slušao, nažalost. Nismo slušali svoju savjest, svoju pamet i mislim da u većini slučajeva je u tom periodu počela da ulaze u preduzeće kadrovski partijski ljudi koji nisu bili ni spremni, niti su bili stručno osposobljeni da na pravi način vode ta preduzeća, nego su zarad sitnih interesa za sebe
upropaštavali cela preduzeća i ostale su ljudi na ulici i zato je bez velikih problema propala i elektronska, i mašinska, i Nitex, i da ne napravim koje efekte. To praktično znači da su za lošu privatizaciju pomalo krivi, odnosno dobrim delom krivi, političari sa lošim kadrovima i svim ovim o čemu vi govorite. Ubeđen sam u to i ne samo političari, nego i privrednici koji su u tom periodu vodili ova preduzeća koja navodim. Jer nije moguće da u jednom gradu, kažem, sa 110.000 ljudi, da se to prepolovi, da ostane na 35 ili 30.000 ljudi, od koga 90% radi u javnom sektoru. A Niš je bio centar elektroindustrije, imaju tekstilnu industriju. Tako stradate, a imate iskustvo susednih zemalja, od Mađarske, Rumunije, Bugarske, to nešto nije u redu. Ali imali smo, mislim, i to mogu da dokažem, da je u tom periodu jedina svetla tačka bio sindikat. Iz prostog razloga što smo stalno urgirali, upozoravali. Ako se sećate, poništavali smo nekoliko privatizacija, nekoliko preduzeća Niški. Nije vredalo. Nismo imali... Niko vas nije slušao tada, gospodine. Nismo tu snagu da nadležne institucije, država i druge institucije, da nas sagledaju, saslušaju i da uvaže te naše... Zašto vas nisu uvažavali? Ja imam utisak da vas ni dan danas ne uvažavaju u dovoljnoj meri. Da bi razbili snagu sindikata, politika i pojedinci su podelili sindikat. Onda je došlo takozvana demokratija u sindikatu, takozvani pluralizam interesa, pa se onda iz ovog sindikata, onda je došlo naboj na sindikat da smo mi državni, da smo ovaj, da smo onaj, a najveći broj protesta je bio upravo u tom periodu, 90. sećate se oni kolone iz elektronske, iz mašinske, kad se skupe ovde u Niš. Međutim, ne, mi smo državni i počeli su da se stvaraju drugi sindikati. U redu je da se stvore drugi sindikati, da budu sindikati koji bi trebali da sarađuju. Interes radnika je jedan. Sindikati mogu da postoje različite, da imaju metode svoje, ali da se bore za prave interese. Međutim, ovi sindikati koji su formirani u većini slučaja su bili ili politički sindikati ili su takozvani direktorovi sindikati koji su uspevali da, razbijajući jedan jak, snažan, jedinstven sindikat, omoguće ovim ljudima da mešetare u privredi i na taj način ugase preduzeća. Mene je čudilo godinama unazad i to što nikako socioekonomski savet, recimo, on se formira, pa ništa ne radi, pa u nekim gradovima se i ne formira i nikako da zaživi onako kako bi trebalo, a bit će da je to institucija koja bi možda bila od koristi u ovom sada periodu. Socijalno-ekonomski savjet, kao i demokratija, je kod nas više formalno. Ovo što se kod nas pominje demokratijom, nema veze sa demokratijom, je samo jedna farsa od načina donošenja odluka i načina konstruisanja tih odluka u društvu. A socijalno-ekonomski savjet je također farsa. Od kad je formiran u Nišu, on nije zaživio kako treba, a ne živi već. Jedina institucija koja stalno poteže pitanje formiranja socijalne, ne samo formiranja, nego rada na pravi način, smo mi. Znači, kad god prođu izbori, dođu izbori i kod nas i na političkom polju, traži se formiranje, zavisi od kolega ili ljudi iz lokalne samouprave. To je bilo na papiru. Mi smo jedan od gradova koji je registrovao socijalno-ekonomski kao ima status pravnog lica, ali nažalost to telo koje bi trebalo da tripartitno ili na demokratski način sagledava probleme, usmerava te probleme, rešavanje tih problema, to ne postoji, čak ni na papiru, jer se ne zna, ne znaju se ni imena i ne funkcioniše uopšte od samog početka. Zašto sindikat ni dan danas nema onu moć koju bi trebalo da ima? Danas bi trebalo da ima, jer radnici su pogotovo u sadašnjem periodu obespravljeni, i sami rekao ste, imaju mali milion problema, a sindikat ne može ništa. Nažalost, i pored istine koju sindikat stalno širi i sećate se poslednjeg zakona o radu, koliko smo bili uporni u svom nastojanju da taj zakon poboljšamo zarad interesa zaposlenih, politika umeša svoje prste
i na kraju kad dođe do usvajanja toga, većina naših primjedbi negdje se izgube. I na samom činu usvajanja dođe do usvajanja onog teksta zakona koji odgovara vladajućoj političkoj strukturi. To je jedan detalj. Drugo, ono što sindikat nema snagu, nema zato što su, kažem, radnici prestali da veruju, zato što godinama i pored ispravnih ideja i zalaganja, nemogućnost realizovanja tih svojih zahteva, radnici gube veru, sindikat je podeljen. I drugo, kod svih tih, i vidite, na primjer, evo jedan detalj, obeleževanje 1. maja je nešto specifično u Evropi. Većina zemalja ide sa protestima, ali tu su najuporniji Italijani i Francuzi. Sećate se kakve su, oni, to je tako masovno i oni veruju, izlaze i to je bez pardona prema vlasti, prema bilo ko da je na vlasti kod nas. Mi kad smo... Šta to oni imaju, a mi nemamo? Mi nemamo u pravom smislu pravu radničku klasu, kad svi se mi pozivamo za te interese sindikata, tapšu nas po ramenima, ali kad treba da izići na ulice, ljudi se povlače, odlaze kućama. Mi imali smo situaciju, iziđu iz fabrike 500 ljudi, dođu na trg, dođe 100. Ostali 400 su vrate kući ili kažu, ma daj, šta je od toga. Ljude je strah za svoje radno mesto. Znači, svako od nas je... Što znači, gospodine Ivetiću, da radnik nema ili ima vrlo mala prava? Izuzetno mala prava. Što kažem, u ovoj situaciji kad je ta siva ekonomija, sivo tržište, kad su radnici zaposleni od danas do sutra, u javnom sektoru, evo sad spominje se racionalizacija javnog sektora, sećate se sad pre par mjeseci, to je krenulo dibidus naopako, bez kriterijuma, bez sistematizacije, iako to ne bi smelo da se dešava u takvom sektoru koji je vlasnik, država, lokal i tako dalje. Kad tu postoji takav problem, kako tako ovim privatnim i korporacijama ili našim privatnim malim preduzećima gde niko nije zaštićen, mi pokušamo tu da formiramo sindikat i smatramo da jedino sindikat snaga koja može organizovano da zaštiti radnika, međutim, ljudi se plaše. Imamo situaciju da ljudi formiraju sindikalnu organizaciju, mi posle mjesec dana postupka kod rešenja ili rešenje izdaje nadzorno ministarstvo, tamo dobijemo rešenje, ti ljudi su već pomalo uplašeni, odstupaju, od njih 50 ostane 15, 20 i ti se počinu da plaše za svoje. Verovatno ih pozivaju ili gazde ili neko i kaže, to nije za tebe, izgubit ćeš radno mesto, batali, i to ljudi se na neki način prepaše i odstupaju. Tu je kod nas ta nemoć sindikata da one svoje ispravne stavove realizuju na pravi način. I ta podela sindikalna, jer je u tom prvom momentu podele sindikata, formiranja raznih sindikata, usmerena snaga sindikat napadao sindikat. Znači, bili smo jedni neprijatelji jedni prema drugima. Meni je čast što sam u ovoj kući, jer nikad iz ove kuće nije ni jedna strelica bila upućena prema drugim sindikatima. Iako su svi formirani iz ovog sindikata, i nezavisnosti, asocijacija i neki drugi koji postoje, svi su oni nekada bili članovi ovog sindikata, nikad se iz naše kuće zvanično, niti bilo kad, nije uputila strelica prema drugom sindikatu. Uvijek smo pokušavali da budemo partneri, ravnopravni, stručnom i bilo kom pogledu poslodavcu i državi, a nikad se nismo suprotstavili sindikatu, ali su drugi sindikati napadali naš sindikat, na taj način su na neki način su oni bili u funkciji te vlasti ili i ti partija, ali da bi na neki način otupili otoc ovog sindikata. Opstali smo, evo 113 godina postojimo bez bilo kakvih pauza u svom radu, i to je jedna tradicija koja živi i ona će nastaviti. Nadam se, imamo dosta mladih kadrova, da smo imali ispravnu politiku u svom istorijskom postojanju i da ćemo tako i nastaviti. Kako sindikat da se podigne? Ne verujem da svuda u svetu, odnosno da u svetu ne postoje jaki sindikati koji mogu da brane prava radnika. Šta smo to mi pogrešili na tom putu? Ja mislim da smo i mi kao samostalni sindikat izuzetno jaki u onom smislu
da naše ideje žive i da one kao takve idu prema organima kojima treba. Znači imamo strukturu, imamo infrastrukturu koja je sačuvana, imamo stručnost u svojim organima i u svom radu. Suština je kod nas zbog tih problema ekonomske i socijalne prirode u državi, da bilo koji taj reformski deo koji pokrenemo, on zadire u ceo sistem i onda mora da se poremeti ceo sistem strukture naše društva i to je teže da se u pozitivno deluje. Evo sad očekujemo posle izbora koji su kod nas došli da ćemo, imamo elemente oko pregovaranja, da ćemo neke stvari već staviti na pregovaračke odnose vezano za razne strukture i u privredi i u društvu. Znači li to da sindikat ima šansu da poboljša svoju poziciju u narednom periodu? Da, uvek. Mi nismo organizacija koja odustaje, mi ćemo nastaviti da svoje ideje i svoje opravdane stavove nametnemo i to radimo stalno. Mislim da ćemo se izboriti da na novoj strukturi vlasti ukažemo i da ćemo kroz ove reforme društva, ali i mi kao nas kao sindikata, da uspemo da malo efikasnije delujemo i kroz sistem vlasti i kao sindikat koji ima svoju, kažem, istoriju i svoju oštricu od koje ne odustaje. Samostalni sindikat čuva tradiciju dodele prvomajskih nagrada najboljim radnicima i kolektivima svake godine. Tako je učinio i ove. Tri pojedinca i tri kolektiva dobila su ovo prestižno sindikalno priznanje. Odlučeno je da protesta ove godine ne bude, kao što ih je bilo prošle godine u Beogradu, iz prostog razloga što se 1. maj poklapa sa velikim hrišćanskim praznikom, Uskrsom. Samostalni sindikat je kao svoj sindikalni cilj zacrtao veću borbu za prava radnika koja se međutim uklapa u sve reformske promene u državi. Drugim rečima, jačanje sindikata podrazumeva i bolju saradnju sa privredom i državom, zajednički jezik i rešenja zasnovana na dogovoru. Odgovorni odnos prema radu svih aktera u lancu se podrazumeva.